Samo je pitanje bilo taj dan ili neki drugi dan, toliko. A rezultati su bili katastrofalni, ne znam, kreatinin neki 800, 900, nemam pojma koliko je bio, to je katastrofa. Ali sve je to nešto zajedno, međutim, kažem vam, sve te neke stvari su bile, prelomile su se i ja sam se okrenuo ka nekim drugim razmišljanjima, neću, hoću da istrpim sve te bolove, znači bilo koji pokret me boleo, sve kosti su bile otišle u aut, nisam bio hrskavicu, malte ne. I to neko stanje koje je beznadežno, evo kad mi sad gledate, neki bi rekli da sam ikad bio bolestan, znači imam nekih određenih problema, ali ništa specijalno. Malo po malo, za tih nekih 2 godine došao sam u poziciju sa raznim nekim stvarčicama, znači bio sam i na VMA sa nekim matičnim ćelijama, pa eto, to je to, idi kući, to je, nemamo, živom vi ništa više da uradimo. Kući sam isto probao silne neke takozvane alternative, to bi ja pre rekao da je to tradicionalna medicina. Svašta je toga bilo i mislim da je sve to zajedno uticalo na to da sam posle negde 2 godine imao rezultat nula. Znači, da mi je lekar rekao, kaže, ti si gotov, nema, završeno je sve. Tako, na 3 meseca dođe, uradi krvnu sliku, ako je sve u redu, nemaš potrebe, nemaš nikakve terapije, nemaš nikakve lekove, ništa više se ne pije. Veoma sam se dobro oporavio, super mi je, znači, ne mogu sad da se žalim. Hemoterapije si prolazio? Ovdje u Nišu 18 hemoterapija, Au, čovječe. onda u Beogradu jednu koja je jedna koja je jača nego svih 18 ovdje u Nišu, koja ne može da se da nigde osim u Beogradu, posle koje se daje matične ćelije koje sam isto morao sam da dam sebi. Da sad ne objašnjavam celu tu priču, ali hteo sam da vam kažem, ne postoje beznadežne situacije. Znači, kaže, ne postoje neizlečive bolesti, postoje samo neizlečivi ljudi. Znači, Miki, samo molim te, zapamti gde si stigao, da tu nastaviš. Šta je promenilo nivo tvoje, šta je povećalo tvoju životnu energiju tada koja ti je donela zdravlje? Da li je to bio taj prelomni trenutak kada si ti odlučio, ok, trebam živeti za? I to je bilo za unuke, jel? Tako je, da vidim unuke, to je pa... To je prelomna tačka, to ti je podiglo životnu energiju. Tvoj otac je nastavak života tvog dede, a ti si nastavak života tvog oca. Nastavak mog života su moja deca i deca moje dece. I za nas ostaje samo genetika. Ne ostaju ni kuće, ni imanja, ni pare, ni zlata, ništa. Ajde, šta je ostalo iza tvog čukun dede? Ne znaš ni gde. Prašina. Mnogi ne znaju ni koji im je čukun deda, što je isto strašno. Mislim, sticam okolnosti, ja znam 250 godina unazad celu moju familiju, sve šta je, kako je. Ali ljudi ne znaju po 3-4 generacije unazad. Što je strašno, to je kao kad ne znate korenje, a kako ne... To je nešto što ne bi smjelo da se dozvoli. Ali ono što je kod mene, ono što si mi pitao, prelomilo, to je taj trenutak kad sam ja shvatio da u stvari neću moći da vidim te svoje moje unučiće i ja mislim da je to bio prelomni trenutak i to je ta energija koja mi je dala. U stvari moje misli su krenule tu celu situaciju, jer ti si u nekom posebnom, ne posebnom stanju, znači mi smo sad u svesnom stanju, a kad si u tom nekoj situaciji ti si u, svako večer mi kad legnemo da spavamo, mi smo u nesvesnom stanju. I ja to zovem Boži internet. Mi smo tada okačeni na Boži internet, kao što je i telefon okačen na punjač, ali kad je na punjaču, recimo, on menja i podatke, recimo, preko kabla. Znači, mi kad smo u toku noći ne jedemo, ne pijemo ništa, ujutru smo odmorni. Odakle nam ta energija? Negde smo to primili, ali to primamo samo kad smo u nesvesnom stanju. Ali energije i informacije uvek idu zajedno. Znači, mi smo tad neku informaciju poslali na Boži internet i mi smo dobili nazad tu informaciju. Ako ti pošalješ neki zahtev, otkucaš na laptopu neku poruku, bilo šta, i ako taj laptop nema internet, u onom trenutku kad dođe internet, ona ode. Znači, imate šansu pred spavanje, pred
san, ne radi se molitva bez veze baš pred spavanje. Znači, pred san vi po inerciji svoju informaciju pošaljete na Božji internet. Samo vodite računa šta šaljete. Ljudi misle da sad, sve će da vam se ispuni, ako znate da pošaljete. Znači, pa evo i vašim mislima mnoge stvari možda da završite, da ne mrnete. Evo, sad, ja sad treba pođem kući, treba da uzmem taksi, ja uzmem telefon, okrenem broj, taksi dođe, nisam ja nešto brnuo, samo sam okrenuo telefon, ali moram da znam da otvorim telefon, da otvorim šifru, da pozovem broj, da znam koji broj da pozovem. Neke tehnike koje je potrebno znati, nisu nešto komplikovane, ali evo, ovo je najjednostavnije. Predspavanje. A šta si ti radio pred spavanje i kako si došao na ideju da radiš te stvari? Pred spavanje, tada, mislim, u tim trenucima kad ti si maltene život trebao se okonča. Pa vidi, u tom trenutku ja sam to i nesvesno radio. Nisam ja bio nešto mnogo edukovan. Interesuo sam se za te stvari, nisam... Međutim, nesvesno, ako sam bio već odlučio da neću tom vremenu da živim, onda sam ja u tom nekom polusvesnom stanju. Jer kad ste u tom nekom bolesnom stanju, vi niste skroz u svesnom stanju. Znači, to je nešto između jave i sna. I onda kačeš se na neki slab internet, ali se kačeš. Kako bi ja to slikovito rekao. I onda sam ja, jednom bi se to desilo, pa drugi put, pa treći put, i onda sam ja shvatio u stvari da je to jedna moćna mehanizam koji nam je od Boga dat, samo što mi ne znamo da ga koristimo. U stvari ne znamo da to postoji. Ali to funkcioniše, to radi. E sad, vrlo slično je i sa ovom našom Srbijom i državom, sad se vraćamo na ovu temu, gde mi sad mislimo da se sve gotovo, da se sve raspada, uzim nam Kosovo, ako nam uzme Kosovo, uzet ćemo, ne znam, Vojvodinu, uzet će sve. I samo da završimo ovaj čin, da. Pre što pređemo na Srbiju i stanje. Ti si imao vizije ili si vizualizirao sebe kako si ozdravio ili si samo u mislima nešto ponavljao, šta je, kako si to... Misli su ti glavna stvar. Kakve su ti misli, takav ti je život. Ja sam samo želeo da živim i rekao sam hoću da živim i prosto kao da sam nekom pričao, eto kao, pričam sam sebi, u stvari kao da sam nekom pričao, hoću da živim, ne želim da umrem, hoću da ozdravim. Vidiš sebe, i evo me tu sam, razumeš? Kako se ozdravljaš i... Hoću da živim, hoću da budem zdrav, neću da umrem i tako. Mislim, to su te neke misli koje su u tom trenutku bile, u tom pozitivnom nekom kontekstu. Naravno da se to ne dešava ništa preko noći, ali evo me tu sam, mislim, delujem potpuno zdrav i normalan, kao i svi drugi, tim što imam tu neke moje probleme, ali to su zanemarljivi problemi u odnosu na ono što je bilo. Mislim, šta da ti kažem, ako dođeš u poziciju da tri meseca ležiš i da ne možeš ni da se okreneš i da gledaš samo u plafon, znaš, MC bolestan, MC, moraš psihički mnogo budeš jak. Znači, zdrav čovjek da lezi tri meseca da gleda u plafon, ja ne znam šta bi se desilo s njim. Znači, mnogo je bitno ta na psihička neka stabilnost. Ali hteo sam da kažem da, bez obzira koliko je teška situacija zdravstvena, znači, može da se okrene situacija u drugom pravcu, zavisi od toga koliko neko ima želju i volju. No, je ravno da mora da povede računa i šta jede i šta pije, i s čime se leči, šta sve uzima i tako dalje. Ali to je sad jedna tema koju možda obradimo neki drugi put malo širu. Ono što sam hteo da kažem, to je, znači, Srbija je naša u nekom tom stanju pred infarktom. Znači, srce Srbije dobilo infarkt i to je sad problem veliki, ali ja mislim, osjećam to da će da se desi neke velike promene, to sad svi osjećaju, samo ne znaju šta. Puno njih već konstatuju mnoga neke sitnice, gluposti koje svi znamo, već to ja kažem, svi daju dijagnoze, a niko ne daje lek. U stvari, izvor svih problema koji se ovde kod nas javlja je u stvari sistem koji je postavljen naopak. Evo sad treba da budu izbori 2. juna, evo pitam vas, da li vi znate za koga glasate? Znači, smo izlazili na izbore i išli ste da glasate, da date glas da se izaberu narodni poslanici. Kog narodnog poslanika ste vi izabrali? Konkretno, evo,
Vi ste tu u Beogradu, Nišu, bilo gde. Ko je vaš narodni poslanik? Nikog, ni Brnabićku, ni Sinišu Malog, niti bilo ko od nas, bilo ko... Pa nije, baš da je narodni poslanik. Mislim, ja inače i ne glasam, ne izlazim, ne glasim, to je moje. Ne kažem da treba, ne treba, prosto se ne bavim time, samo, eto, kažem da mislim da niko nije birao ništa, nikoga. Pa vidi, u principu, najbolje bi bilo da niko ne izađe i da se bojkotuje. Međutim, treba da ima 60-70% ljudi da neće da izađe. To ne može da se desi. Zato oni koji vladaju neće da dozvole, uvek će da ubace neke svoje nazove opoziciju da naprave neku nazovi. Međutim, treba se boriti. Treba se boriti, pa i po ovakvim nenormalnim uslovima. Pomislite sad Solunci na Solunskom frontu, kažu, pa Bugar ima 60.000, naš je 15.000, nećemo mi da idemo. Ne, oni su ustali, ošišali njih i došli do Beča. Nema to pravilo. Znači, treba izaći i boriti se ako ništa, evo, za 30 godina niko ništa nije uradio bojkotom. Ne treba da se bojkotuje, s tim što mora mnogo da se povede računa ko je, zašta, jer najopasniji su ljudi oni koji, najopasniji su ljudi koji pričaju istinu, a u stvari imaju zle namere. To je najopasniji sloj ljudi. Treba ih prepoznati njihove namere. To što oni pričaju, pa to bi svi podržali. Evo, ja bi podržao mnoge ljude za koje znam da nisu okej i da nisu iza tih njihovih lepih priča ne stoje ništa dobro. E sad, to ne znači da ne treba izaći na izbore, ali to znači da treba ljudi da se organizuju na svom makro, na svom mikrom nivou. Znači sad, vi ne znate ko je tamo od ovih svih političara, koji u stvari nisu političari, to su politikanti. Političari su oni ljudi koji se boje za neke ideje. Ovo su ljudi koji se bore za neke pare, za neke pozicije, za neke beneficije. I za čas on, sad je u jednoj stranci, sad u drugoj, pa evo sad šta se izdešavalo. Koji oni koji su bili iz opozicije, sad su postavili ministri. Nećemo sad da pomenjamo ovi koji još primjer postoji, milion. To nisu političari. Političari... Znači ja poštujem, nek bude i komunista, nek bude i fašista, nek bude bilo šta, ali ako on se bori za svoju ideju, taj čovjek može da bude, da ga na čovjek nazove da je političar. Znači ti sad imaš neku svoju ideju i držiš se te ideje. Potpuno ti je svejedno kako se zove taj neki vođa ili ne, ali ti nije svejedno da li se on stvarno bori za tu ideju ili ne. Tu sad ima mnogo stvari, ali mislim da ako se riba čisti od repa, onda je potrebno da na nekom mikronivou, znači svaka opština ili mesta zajednica, kako nekad bilo, da se ljudi između sebe znaju, koji se znaju tu, znači ne može sad on priča jedno, a radi drugo, pa vidiš odmah šta je, ko je, kakav je. Da se oni između sebe izorganizuju. Da prave udruženja, da prave grupe građana, da izlaze na izbore i da oni izbace svoje ljude iz svojih sredina. Jer to je jedino zdravo. Ovako, dođe neko od ozgo mnogo lepo priča, svi se zalepite za njega, to je neki vođa, to ispade kao da smo neke ovce koje idemo za nekim ovnom, i sad tamo onaj čobanin ga veže za rogove, pređe rekom preko neke, sa njim, znači ovako i ceo stado pređe preko reke. Mislim da ljudi nisu ovce. Ovaj narod je vrlo pametan, samo što je opijen. Znači, pametan čovjek, ako ga napiješ, ti možeš da radiš sa njim šta hoćeš. A opijen je sa informacijama koje od medija dolaze razne. I to je najveći problem. Znači, da dođe prava informacija do njih, sve bi bilo drugačije. I mislim da će to u jednom trenutku da se desi. I ta neka, sve ove probleme što imamo, to u stvari dolaze od lošeg sistema. Jer opet se vraćamo na to. Koga ste vi izabrali? Vi ste u stvari na izborima dali političkim strankama pravo da umjesto vas izaberu narodnog poslanika. A onda taj narodni poslanik nije narodni poslanik, nego je poslanik političkih stranaka. A političke stranke odlučuju onako kako im daju pare tajkuni ili neke službe ili ko već, i onda imamo zakone ovakve kakve imamo. I onda ispada da mi nemamo Narodnu skupštinu, nego skupštinu političkih stranaka. Da bi se vratili, kako bi ja to rekao, da se vratimo na
fabričko podešavanje, to je 90. 91. da mi imamo na svakoj nekoj teritoriji, recimo svaka opština ima, izabere nekog svog narodnog poslanika, onda bi već malo drugačije bilo. A zašto su to promenili? 90. 91. Milošević odmah ukapirao da njegovi ljudi ne mogu da prođu kao narodni poslanici. On je to promenio, kad su došli demokrati, njima se to svidjelo i to je teralo dalje i samo je išlo u negativnom pravcu, jer ako mi ne dođemo ponovo u poziciju da imamo narodne poslanike koje mi direktno biramo, koji su nama odgovorni, bilo koji stranci da budu, oni su odgovorni narodu koji ih je birao, bazi, kako bi rekli, nećemo ništa da uradimo. Jer onda ćemo tek da dobijemo u Skupštini normalne ljude, znači poštene ljude, radne ljude koji će da da prave zakone koji su za narod. Mislim, sad imamo zakone koji su za tajkune, za neke druge grupacije, a po Ustavu narod je suveren. Nisu stranke suverene. Ovde ispade da stranke o svemu vedraju i oblače. Svi ovi državni službenici treba budu državni službenici, znači službenici naroda, znači nisu oni neko ko je vladar, nije to monarh ili tako nešto. Mora da se preumi narod u onom smislu da shvati da on mora da uzme, da kaže neću da umrem, hoću da živim i želim da imam svoju državu, želim tu da... Ne hoću da u toj državi vidim svoju decu, svoje unučiće, poput neke moje priče i tako dalje, koja je u nekom prenosnom značenju. I taj sistem, kad bi se napravio, bio bi skroz otprilike ono što se zamišlja kao prava demokratija. A prava demokratija je kad imaš direktno biranje. To je ta direktna demokratija, kako se zove, ali svako ima neku svoju viziju kako bi to izgledalo. U principu, šta? Treba da imamo skupštinu gde biramo direktno narodne poslanike koji su pošteni i radni. Ako ih direktno biramo, onda mora budu pošteni i radni, jer nećemo ovde na lokalu da izaberemo nekoga kog znamo kakav je. Znači, ako recimo u opštini Medijana treba da se izabere jedan narodni poslanik, on prvo mora da živi tu 20 godina. Ako on tu živi 20 godina, svi se znamo ovde. Niš je mali, veliki grad, ali mentalitet je varošice. Svi se znamo i svi znamo šta i kako je. I nemoguće je da sad u Medijani izaberemo neko ko je kriminalni dosije ili recimo da da je loš čovek ili tako dalje. Ali i kad takvog čoveka izabere Medijana i ode tamo u Skupštinu da priča nešto, i ako priča nešto naopako, ako je primio neke pare da priča nešto drugo ili da glasa nešto drugo, mora da postoji mehanizam da može da se smeni u bilo kom trenutku. Znači, sutra dođe u Skupštinu, sutra priča nešto, sutra se skupi tu 5000 ljudi, kaže tražimo referendum i tu na referendum se odluči da li će da ostane ili neće, da li priča nešto naopako. S druge strane, kad dođe tu, mora da ima kancelariju da može, ako je narodni poslanik, kod koga vi možete da se žalite, kaže, evo, ja hoću da predložim to, a evo, to bi trebalo da se kaže. Gde? Nigde. Odeš u stranku koju si ti izabrao, kažeš, evo, hoću, a, dobro, dobro, ajde, mani se. Mislim, to ne postoji. I ako sad, recimo, imate tu, u Skupštini pošteni radni ljudi, imate onda i normalne zakone. E, ako imaš normalne zakone, postoji mogućnost da se promeni barem sistem da drugi stub države, to su ljudi koji su faktički vlada. Kako može u vladu da uđe neko ko nije stručan? To vam je kao kad bi u nekoj stranci kaže, ej, znate šta, evo, mi smo dobili da upravljamo ovim helikopterom. Ko od vas zna da upravlja helikopterom? Ili ko hoće? Ili evo, hirurg. Ko hoće, ja sam mesar, pa dobro, ti si negde, nisu tu negde blizu, može, ajde. Mislim, prosto je neverovatno. A ljudi biraju političare kako lepo izgleda, da li lepo priča. Kad bi on morao da bira, sad ideš sa porodicom avionom, i sad mora da bira pilota, ima 5 pilota, jedan lepo priča viceve, jedan mlad, lep, jedan je lepo obučen, jedan čikica, znaš. I sad, kako će da odlučiš?
Šta bi prvog pitao pilota? Evo, šta bi ga prvo pitao? Pilota? Da. Pa ne znam. Pa prvo ga pitao koliko ti dugo letiš. Da li si imao problema? Koje si škole završio? I mnogo drugih tehničkih pitanja. Uopšte te ne bi interesovalo kako izgleda, da li zna da priča viceve, da li lepo priča. Jer vozi tvoju porodicu. Tu vozi avion i poginuće 200-300 ljudi koliko može stanu u avion. Ili ne znam koliko već. A mi odlučujemo o ljudima koji će dovoditi celu državu, da 6 miliona ljudi može da strada zbog toga što je došao lik koji lepo priča ili ne zna ni da priča i odlučuje o stvarima kao što su vojska, školstvo, zdravstvo, policija. Mislim, prosto mi je neverovatno. Mislim, pomisli sad, kao Gligo, ti si mašinski inženjer, a ovo će budeš direktor toplane. Ja kažem, čekaj bre, pa ja to nikad nisam radio, pa to ne mora neko. Kako bi trebalo da se bira? Pa jedan običan direktor toplane, pa bi trebalo se bira na konkursu, gde se postave neke zahtevi i gde možeš da uzmeš i da na osnovu tih njegovih referencija izabereš kvalitetnog čoveka. Ono, ovo nema veze, možeš šta hoćeš. Mislim, ako ja treba da idem vozi vozački dozvolu, znači vozačku dozvolu, moram da vozim psihofizički zdrav, a da idem na testove, pa da idem na vožnju, pa da polažem vožnju. A šta sad ti kao političar, kao neki ministar, može budeš šta hoćeš? Sad si ministar vojske, sad si ministar policije, sad si ministar... Možda, znaš ti koji su to kapaciteti od ljudi, kad može bude 5-6, na 5-6 funkcija, ovih različitih, nekih, da kažem, resora, ministri. Veoma sposoban. Pa ne mogu da verujem, mislim, to je meni prosto nevjerojatno. I nijedan kaže neću ili ne znam. Nego, šta, da letim helikopterom, nema problema, daj mi uputstvo za upotrebu, idemo sutra. Mislim, to je nevjerojatno. Nevjerojatno. Pa evo, u Ukrajini imaju, dobiju nove avione, pa šta sad? Šta, sad je došli iz jednog aviona, drugi duđe da vozi? Ne, on mora ide na obuku 2-3 godine da bi uopšte mogao da vozi avion, pa nema još godinu dana da ide na ratnu obuku, da može da dejstvuje. Ovde je sad neko dobio ministarstvo školstva, u životu nije čuo ni video ništa vezano za to. I onda ljudi koji su stručni, koji su iz tih struka, hvataju se za glavu. Hvataju se za glavu, kao kad bi video, hirurg vidi, ušao mu mesar da mu bude kolega. Mislim, mora da se hvata za glavu. Mislim, to je otprilike... Pomislite samo za... ne znam kako se preziva taj... za elektrodistribuciju. Ja mogu da poštujem čovjeka ko zna da peče pravo prasiće. Ali taj čovjek ne može da ide da vodi jednu instituciju za koju treba ti znaš milion stvari. Milion stvari. Koji mora da se gradi, da se izgradi. To ne pominjamo za druge stvari. I sad, kako doći do tih ljudi? A mi te ljudi imamo. Kako napraviti da oni mogu da uđu, da budu izvršna vlast? Da oni, stručni ljudi, dođu. Predlog, mnogo predloga ima, tu sad kao neka, izaberu se ljudi od najboljih ljudi, kako mi sad znamo koji su najbolji ljudi? Zamisli sad recimo da imaš skupštinu, Narodnu skupštinu, pravo gde su narodni poslanici, koji raspišu konkurs za ministarstvo školstva, zdravstva, policije, bilo čega. I na konkurs mogu da se jave samo ljudi koji mogu da napišu program za određenu struku. Za vojsku, školstvo, zdravstvo, policiju i tako dalje. To ne možemo da napišemo ti, ja, Brnabićka ili neko ko. To može da pišu ljudi koji su iz te struke. I sad u školstvu... Ima 50 takvih ljudi koji to mogu da napišu. Koji su stručni za to. I oni pišu. Nije bitno iz koje stranke. To nije uopšte bitno. Može biti bilo koje stranke. Međutim, on kad napiše, on mora onda ga napiše. Ne da mu piše drugi. Jer on tu sutra treba tamo da brani. On ispod toga ne može da se potpiše, neko će da stavi šifru. I onda se u skupštini ne glasa za ime, neko se glasa za program. I recimo 20 programa ima za školstvo, za vojsku, za policiju. I znači po 20 kandidata, ne mora da bude, može da bude 10, može da bude 5, može da bude 30, koliko god bude kandidata, u skupštini su ljudi koji nemaju veze sa tim.
ali mogu da pročitaju program, da se konsultuju su ljudima iz svoje sredine koji su vezani za to i da daju svoj glas za neki određeni program. Kad se izabere ko je najbolji program, koji dobije najviše glasova, taj čovjek se pojavljuje i kaže ja sam pisao program, on postaje ministar tog resora. Međutim, sad postavlja se kontrola toga. Znači, ne mogu da kontrolišu ljudi koji su tu pošteni, radni, ali nisu stručni. Kad taj ministar dođe da bude ministar, on ima pravo da izabere, recimo, 5-10 nekih svojih savjetnika koje on bira. Ako izabere 10 savjetnika svojih, mora da primi 10 savjetnika koji su isto pisali program, ali nisu prošli na tom konkursu. Znači, to su njegovi konkurenti, a vrlo stručni ljudi. Imali su drugačiju ideju, ali nije prošlo. I oni moraju da budu njegovi savjetnici po sili zakona. Mislim, oni ne moraju, mogu da se da odustanu, ali on ne može da ih odbije, ministar. I sad, oni su u timu i rade po programu i mora da slušaju ministra. Međutim, ako ministar radi nešto van programa, oni imaju pravo da se žale u skupštini i da ga smene. Mislim, hoću da kažem da postoji kontrola, sad da ne idem mnogo u detalje. Znači, postavi se jedan mehanizam gde ti imaš, samo stručni ljudi mogu da dođu na stručne funkcije, i to najbolji u celoj Srbiji, jer jednostavno konkursi za celu Srbiju, koji su ljudi tu završili škole, koji su tu žive, koji su državljani i tako dalje, pa mora isto da postoje neki kriterijum i ko to može da piše. I u celoj priči, naravno, ja bi odmah uveo da svi koji su u funkcijama, na državnim funkcijama, ne mogu da ima više od jednog, ne više od jednog, nego samo naš pasoš. Znači, naše državljanstvo mora da se odrekne svih drugih državljanstva. Pomisli sad da imaš ministra u hrvatskoj vladi, a ima srpsko državljanstvo. Šta misliš da bi to moglo da prođe? U celoj priči, kad dođeš dotle da imaš sve 20 ministarstva, 20 ministara, oni između sebe mogu da izaberu ko će da bude premijer, to je predsednik vlade. I to se sve, naravno, verifikuje u Skupštini, sve to može pravno da se sredi, ja nisam pravnik, ali ova logika nema veze ni sa pravilnim, ni sa mašinstvom, ni sa čim, ima veze samo sa zdravim razumom. Znači, to je predlog koji bi bio interesantan da se razmotri i da ljudi koji su iz struke, što nije to nešto, mislim, takvih sličnih stvari ima svuda po svetu. Nisam ja to nešto specijalno izmislio, ovo je neka malo specifična stvar koja je možda malo drugačija od drugih, ali to je predlog. Prvo, slično se odradi i za sudstvo, znači vi imate časne ljude kao sudije, imate stručne ljude u vladi i imate poštene i radne ljude u skupštini. Što bi mi onda morali da razmišljamo kako se zove premijer ili ministar? On radi svoj posao, sve, ceo mehanizam je tu, pa evo je ušao, ajde, jel zna neko ko je premijer Švajcarske? Ili ko je predsednik Švajcarske? Ne znaju ni oni. Ali funkcionišu mnogo lepo. Ima tamo isto nekih ružnih stvari, ali ima i lepih. Primjera radi. U Švajcarskoj je bio referendum, nešto su u vladi odlučili da 2000 evra svako može da dobije mesečno, radio, ne radio. Znači, svaki državljanin Švajcarske dobije 2000 evra. I znaš šta se desilo? Mesečno. Mesečno. Na referendum nije prošao. Glasali su da ne može to. Mislim, svest ljudi je bitna. Znači, svest ljudi je bitna. Ali, recimo, ali bilo je i nekih drastičnih primjera gde su neki fundamentalisti tamo rekli da je svaki minare tu u Švajcarskoj je nož u srcu hrišćanstva, tako nešto. Znači, oni su izglasali da ipak ne dobijaju mesečno 2000 evra, radili, ne radili. Tako je. Jer su se znali šta će da se desi. Šta? Pa svašta bi se desilo. Ima puno njih koji prvo napravili bi inflaciju, drugo, mnogo njih ne bi ništa radili ili bi mnogo tih nekih ekonomisti mnogo dobro znaju šta bi se tu sve izdešavalo, ali da ne pominjemo detalje i sve te stvari, ali vrlo negativne stvari. To je, u vrlo kratkom vremenu bi se izdešavale neke mnogo loše stvari.
Jer ti onda nagrađuješ i one koji to ne bi trebalo da, da dobiju. A povećavanje novčane mase, naravno šta bi doprinolo. Poseti se samo, mislim, ako možeš se setiš, ti si mlađi za vreme Miloševića. Znam, znači ti, to je početak inflacije, kad to krene, tu nema nazad. Ima drugi primer, recimo da baš u Švajcarskoj, sada ne pominjamo tamo Singapur i neke druge stvari, taj neki fundamentalisti koji je to izjavio da je svaki minaret nož u srce hrišćanstva, i sad nekom puku film tamo i tražili da se napiše referendum da se sruše sva minaret u Švajcarskoj. Ne džamije, nego minaret. Znači, niko im ne brani da se izglasuju i sruše, evo, ovdje u Švajcarsku, nađi jedan minaret, da li ga ima. Znači, poštuje se čovek, stanovnik, građanin, jer on je suveren. Znači, oni nemaju tamo monarhiju. Tamo je suveren narod. I ovdje je suveren. Samo što mi to ne znamo, treba neko da nam kaže. I da neko se osvesti i da počne da razmišlja na tu temu. I sad, ako ja kao neko ko živi neki bonus život i pokušavam nešto da pokrenem, da počne ljudi da razmišljaju, treba bi svako od nas u celoj Srbiji da počne da razmišlja na tu temu, da smo mi u stvari ti koji odlučuju o svemu. Znači, mi. Evo sad profesor Višeslav Simić bit će tu u Nišu uskoro, držat će tu tribinu na kojoj će da objašnjava vezano za promenu sistema. To je, tako se zalomilo da je baš 25. maja kad je Titov rođendan, da se objasni baš na taj datum, to je, ja mislim, subota u 18 sati, da se objasni da je neophodno izvršiti promenu sistema, jer svi problemi koji se dešavaju, znači bilo šta da se zagrebe, sistem je problem. Znači ti vidiš korupciju, problem je u sistemu. Vidiš krađu, problem je sistem. Vidiš ne funkcioniše jedan resor, drugi, treći. Ništa ne funkcioniše samo zato što je sistem postavljen loše. Jer smo mnogo puta zaključili da možeš ti da menjaš vozače koliko hoćeš. Ali dok ti vozilo ne napraviš generalku, jer je vozilo za generalku, neće da krene. A posle kad napraviš da to vozilo radi kako treba, onda može vozi svako ko ima dozvolu. A sad ti misliš, sad će da dođe, ne znam, Pera Mikalaza da vodi državu i sve će bude bolje. Nema ništa, to sa liderstvom, to je opet ona, da kažem, mentalitet ovce i ovna. Pa nismo mi ovce. Narod nije, ljudi su ljudi, nisu ovce. Mora to da se promeni. Tako da, mislim da dolazi to vreme tih promjena sistema, i mi treba polako da razmišljamo na tu temu, da i mi imamo neki svoj predlog. Evo, u Nišu se sad spremaju izbori, jesu da su nikakvi, vrlo kratko vremena ima, ali tu su se javile neke snage koje sad ovi koji su na vlasti hoće da ostanu na vlasti. Javit ću se neke nove face koje nisu nikad bile na vlasti, ali su recimo pro-NATO ili to. To je možda čak i poštenije da kaže ja sam pro-NATO, nego on kaže ja mi smo za Srbiju, ovo ono sve radi protiv Srbije. Mnogo je opasno voditi računa da se osloniš na to šta neko kaže, a ne vidi šta radi. I recimo je to ta neka treća opcija koja bi izašla u Nišu, malte ne postoji. Ali će se pojaviti, ljudi se organizuju, izaći će na izbore, šta mogu da urade u ovakvim uslovima, probaće, jer ovo se tačno videlo, znači da su tempirani, da budu pred praznike, da nemaš vremena da se organizuješ, da ne možeš ništa da uradiš, da imaš 5-6 dana, skupiš potpise. I ne znam šta će da bude, ali u principu ništa to ne znači, treba da se borimo, treba da se organizuju ljudi. Mnogo je bitno da se ljudi organizuju sami, jer oni između sebe znaju ko je šta. Evo, ti si se organizao, ti ne izlaziš nigde. Pa, ja sam se dovoljno dugo organizavao, čekaj, promenim kameru. Sam se dosta dugo radio na tome i bio sam organizator protesta i svega ovde pre nekih
imao 8-9 godina. I dosta sam tu energiju ispucao na to i sad se ne bavim tim stvarima, jer ja mislim, evo šta ja mislim. A ti me ispravi i ti kaži svoje mišljenje. Naravno. Posle. Ja mislim da definitivno će svetska vlada, kao i svuda, tako i kod nas, a mi smo toliko majušni i nebitni i nemoćni, da se tome suprotstavimo, a kamoli neke svetske jače sile. Toj maloj šakici iluminata koja je toliko moćna koja sve kontroliše. I oni postavljaju sve predsjednike, a onda ti predsjednici postave tatu, tata poslije postavi sve svoje podanike dole ispod sebe i to je to. Bez obzira na to, ima smisla ovo što pričaš donekle, zato što oni postavljaju tog tatu i oni vršljaju do one mere do koje je taj mentalitet naroda i taj mentalni sklop tih ljudi koji žive na određenoj teritoriji, i to je isto mentalni koncept, ona država, granice, to ne postoji, jel? To je samo ljudski element. To je samo u našim mislima postoji. Tako da oni u određenoj državi vide kakvi je mentalni sklop tog kolektiva i spram toga oni deluju i postavljaju, rade šta može da im se radi. Negde, tokom korone to bilo jako uočljivo, gde su mogli, oni su postavili ono totalnu kontrolu, zabranili izlaženje, zabranili svašta nešto, pelcovanje, ovo ono. Kinezi, pošto su jako disciplinovani i jako poslušni, ni malo tog bunta koji kod nas postoji, kod njih je vala moglo svašta i sve, kod nas to nije moglo, kod nas ima tog bunta donekle još uvek, međutim, radi se sistemski i rade na tome, ove aplikacije uništavaju ljudima pažnju, programiraju ljude još više, tako da mislim da taj element bunta se sada promenio i sada je prerastao u element depresivnosti. Čak, ta neka energija koju vidim, recimo, kod tebe, ti nisi toliko mator, ali nisi baš ni mlad, a ovi mladi koji bi trebali, recimo, se bore za sebe, to su neke, 20, 25, 30 godina, to, taj bunt, ne da ga nema, nego to ne postoji uopšte. On se uopšte ne bavi tim stvarima. On ne razmišlja. Ne razmišlja o svom životu, a kamoli o... Pa da, ne razmišlja o svom životu, a kamoli o životu kolektiva. Tako da, to je neko moje mišljenje. Zato ja sam se previše tu istrošio. Sada sam pustio da stvari idu kako idu i rešio da se pozabavim sobom i da koliko stvari mogu iskorigujem u svom mikrosvetu, a u makrosvetu će se to desiti samo od sebe kad mu bude vreme. Evo, reci ti šta misliš o ovome što sam ja rekao. 3, 2... Pa vidi, ti si sve tu u pravu s tim što si davao samo konstatacije i to je sve okej. Ono što ja mogu da ti kažem da mnoge njihove ideje, namere, planove koje nisu mogli da ostvare i oni imaju i dalje nameru da to deraju dalje. Ali to što su oni zamislili, to ne znači da će da se ostvari. Pa i Hitler je teo da dođe u Moskvu, pa nije došao u Moskvu. Tako je bilo. Pa to isto se vrlo slično desilo i sa Napoleonom. Znači, to su stvari koje su neko planirao, ali su oni su ostvarili. Vidi, ja mislim da nisu oni planirali da Hitler osvoji Moskvu. Ma kako nisu? Oni su planirali da se potamane ljudi, u međuvremenu su po meni upravljali i Moskvom, i Berlinu. Da, to je malo šira priča. Ajde sad, recimo, da li ti misliš da su... Komunizam nije... Komunizam jeste bio njihova priča, pa tad nisi imao Rusiju, imao si SSSR. Znači, sad kad imaš Rusiju, to je malo drugačija priča, ali sad da ne pominjamo da se neko prelomio tamo. Recimo, Stalin je bio takav i onakav u ovom trenutku kad je bilo Stani Pani, koga je on pozvao? Pozvao bojare da dođu tamo
i da se mole i pred tu molitvu krenuli da odbrane Moskvu. Je li tako bilo? A oni komunista. Znači, tu ima milion nekih sitnica i detalja koje se vrte. Ali evo, primjere radi. Da li ti misliš da je 99. bila namera da se, ne znam, skine Milošević ili da se oslobodi Kosovo ili ne znam tako neke gluposti? Ne. Bila je namera da se razbije vojska Srbije ili tadašnje Jugoslavije i da se uđe pobedonosno u Beograd. I sa ubeđenjem Clintona da za 10 dana će to oni da završe, nema problema, on kreće sa tim. Pa prođe 10 dana, pa 15 dana, pa... Oni jesu velika sila, jesu... Ali to što su oni namerili, nisu uradili, onda je kao, mi imamo Kosovo, znaš. I Kosovo nisu, vojnički oni nisu. Znaš, kad neko kaže, mi smo izgubili na Kosovo naš rat. Nek mi kaže, gde sam ja kao vojnik bio ratni vojni zarobljenik, ako smo mi izgubili rat. Znači, ako sam ja izgubio rat, ja sam trebao da budem ratni vojni zarobljenik. Nisam. Tražili su, u prvoj verziji su tražili da ostavimo dole svo naoružanje. Samo se vratimo sa ličnim naoružanjem. Ne. Morao drugi sporazum da se spravi i povukli smo sve. Znači, ja mogu da vam garantujem da su moji kolege, saobraćajna policija, svi smo mi ispratili dole i vratili i tačno imamo u broj koliko smo vratili. Znači, evo, napismeno mogu da vam kažem da je 13, sad ne mogu sad da se setim da li je 13 ili 14, nije vraćeno. Od ne znam, 200, 300 i gledam koliko već bilo. 13, 14. I to ima tačno koliko je, 4-5 je stradalo od NATO, 4-5 je stradalo od UČK i ne znam koliko je stradalo, nije stradalo nego se pokvarilo pa nisu mogli se popraviti, ostajali su dole. I oni su se zgranuli kad su videli šta smo mi povukli odatle. Ništa nisu radili. Znači, ideja je bila ne da se osvoji Kosovo, što i nisu radili, nego su na neki kvaran način, što inače Zapad radi, napravili kao ovo, ono, Ujedinjene nacije, tra-la-la, mi smo se povukli po tom ugoru. Jer ipak, to je ogromna sila, pomisli ti sad, jedna mala Jugoslavija, 19 nekih država sveta, najjačih u ono vreme, ne postoje jača sila. I napravljen je dogovor. I oni su kao, eto, uzeli su Kosovo. Nisu ništa uzeli. Prvo, vojnički nisu osvojili to što su u ovih 20 godina, njima je cilj da uđu u Beograd, da promene ustav i da postave svoje ljude. I to su radili u Japanu, u Nemačkoj, da se ne pričamo da oni dan danas odvodeš u Nemačku, piše na njihovim bazama, američke okupacijne snage. A ko ne veruje, neko je provera. Ali toga ovde nema. Znači, te njihove ideje nisu baš uvek ostvarljive i ne ostvaraju se uvek. Ne ostvaraju se uvek. Tako da, to njima je u interesu da ljudi misle da to mora da se desi. Ne mora da se desi. Evo, to recimo ja tvrdim odgovorno da se nije desilo. Neću sad da pričam o tehničkim stvarima, da smo oborili F-117 koji je nevidljivi avion i ne znam, nijedan drugi, jedan ili dva. To je prosto neverovatno, da ti oboriš najsavremeniji avion i nijedan drugi nisi oborio. Nećemo da pričamo na tu temu, to je sad skroz druga tema. Ali ako hoćete da vidite malo šire, da pogledajte, Milan Vidojević je objavio neke svoje klipove i to je sve živo istina. Znači, imaš oborene NATO avioni 1, 2, 3, 4, 5, to su klipovi koje možda vidite na YouTube-u dan danas nikakvog problema. To ljudi koji su učestvovali u ratu, koji su bili malo bolje upoznati, oni su znali to odmah istog dana. Istog dana kad se to dešavalo. I ono što se dešavalo u Tuzli, mnogo ne znam ni šta se desilo u Tuzli. Šta, da avioni F-117 nisu bili oboreni? F-117 je bio oboren, mislim, znaš tamo, ali to nije samo taj jedan, bio je još jedan, ali nije, ako je F-117 oboren, kako je moguće da je oboren možda jedan sam F-16? Znači, kako sad da ti objasnim, ako sam ja neki frajer... Misliš da se to nije posrećilo, nego da je to isplanirano? Ne, nego mnogo više letelica onesposobljeno, uništeno, oboreno, a da se to ne objavljuje.
mislim, pogledaj klipove pa ćeš da vidiš i to što stoji tamo. A to u Tuzli što se desilo, to je bio napad naših aviona na Tuzlanski aerodrom, gde je 17 aviona, ne znam koliko helikoptera, tu na licu mesta, to je Lazinski pomenuo samo i učutao se. Znači, to se već javno priča i to već ljudi znaju, znači to ne može, ali negde ovako nije pomenuto. To se čuti. A šta konkretno na Tuzlanskom aerodromu? Tri naša aviona su napravili haos na Tuzlanskom aerodromu, jer su uništili dole, one sposobili, uništili 17 aviona, ne znam koliko helikoptera u toj akciji. Od toga se... NATO aviona je. Tako, u Tuzli su bili NATO. Znači, ta neka priča o to da smo mi izgubili rat, to stvarno ne stoji. Mislim, to malo ako neko uzme da zagrebe, vidjet će. Ono što tvrdim da je njima bila ideja da nama promene ustav. I dan danas oni od 5. oktobra normalno sve vreme pokušavaju da promene ustav i menjaju ga, ali glavna stvar u promeni ustava je u stvari promena ustava tako da mi nemamo u ustavu da stoji Kosovo. Jer ako se to ne promeni, pa može svako da potpisuje sve i svašta, ali znaš će kako. Dok se zvanično ne odeš kod sudije i razvedeš se od žene, ona ti je žena, na papiru jeste, ali ona ti je žena. Tu nema, ako ti se neko useli u stan i ne možeš da uđeš u stan, ako on taj stan na tvoje ime, to je tvoj stan. Jednom trenutku ćeš da kažeš, doći će neko tamo, neki baj da te istera. Znači, ako ja nisam sad u situaciji, tu sam ja živao preko puta pošte i jedno malo dvorište je bilo, tu smo se mi igrali kao klinci i sad jedan tamo u društvu je stalno bio neko što premotretirao jedno, drugo, treće, između ostalog nešto jedan dan mene spopao. I ja sam ga upozorio par puta, jer bio slabiji od mene, ali nisam ja neki kavegađija. I dva, tri puta nešto me udario, meni pukne film, ja ga izbijem. On trkne kući plaćajući, mi nastavimo da igramo tamo fudbal, ono. I eto ti ga njegov ćale, nisam ni znao, on mu hvati za uvo, pa hoće da me bije, hoće da me tiče mog sina, pa ja hoću da objasnim čemu se radi. On, ne, kakvi ti imaju mog sina? Ja vidim, hoću da me bije, znaš? Ja sad ne mogu da ga bijem, ni on je ipak druga kategorija. I meni pukne film, šutnem ga u koleno, dole u cevanicu. I pobegnem. I ona se drže, ja pobegnem. Ja ne mogu da ubijem njega, šta da se ja mogu da uradim? Ja mogu da odem da pozovem mog ćaleta, pa onda reši s njim. Ali ja nisam u toj moći. Znači, mi smo na neki način jedna mala država, fizički, mislim, u onom brojčanom smislu i teritorijalno, ali smo se oduprali na neki način jednoj moćnoj sili, i mora se čekamo ćalice da dođe malo da reši te probleme. Ne mogu da verujem, gligao šutno si ga. Pa šta da radim? Znači, nije mi pravo bilo. Ako si, ba, da. Ali to je rešenje. Znači, moraš da daš otpor ako znaš da si u pravu i ako ne možeš ništa drugo. Odvažio si se, da. Pa, to je jedan primer bio samo. Mislim, da bi mogli da objasnimo situaciju gde jedna Srbija sigurno ne može sad... Mislim, ni sad, ni tad nismo mogli da se definitivno suprostavimo tako jednoj sili. Mada su se za 20 godina mnogo promenile situacije. Od 99. do dan danas neka geopolitika je sad skroz drugačija. Mislim, razumeš o čemu pričam. Sad idem u detalje i da sad konstatujem stvari. Pokušavam da pričam stvari koje nisu pričane. Tako da... A sad nismo pod šakom hegemona zapadnog, nego smo pod šakom hegemona kineskog. Pa nema tu, mislim, opet se vraćamo na to. Ne interesuju me ni Kinezi, ni Rusi, ni Amerikanci, niko. Meni interesuju ljudi na lokalu, mikro priča, znači da se organizuju i da svako u svojoj sredini ima neku svoju malu moć. Te sve male moći po opštinama, po mesnim zajednicama, se kasnije, kad se ujedine u jednu istu priču, mogu da naprave ono što se dešava u Švajcarskoj, ne znam, u Singapuru ili nekim drugim državama, gde mali čovjek odlučuje o svemu. A ne neko tamo kao, pa suveren je narod, ovo ono odlučuje na izborima. Šta odlučuješ na izborima? Opet se vraćamo na to. Opet se vraćamo na promjenu sistema.
svi problemi nastaju tako što sistem dozvoljava to što je. I sistem je pravljen tako da je pravi negativnu selekciju, na vlast dolaze oni ljudi koji su nestručni, pokvareni, potkupljivi, ulizice. To je takav sistem postavljen. Ako postaviš drugačiji sistem, sam sistem bi iščistio tu celu priču. To je otprilike ono što sam teo da objasnim, jer su mi ljudi stalno pitali, a šta ti to promena sistema, a šta to glas iz naroda? To je ta priča gde sam prošli put išao da objašnjavam, pa sam mislio da ljudi podrazumevano razumeju o čemu se radi. Glas iz naroda, ispalo da je to glas iz kruga dvojke. Pa ne znam ja to ništa, nisam ja, mi ni živimo u krugu dvojke. Ili glas od ozgo, glas iz naroda, pa od ozgo ti postavlja ovde ko će da bude, ne znam, valjda je normalno da mi ovde iz Niša damo predlog ko će da bude koordinator za Niš. Ne, mi ćemo da kažemo ko će da bude i on mora da bude i on će da odredi ko će da budu koordinatori za Niške opštine. Pa evo, Gligo, znaš o čemu se radi? Ja ne vidim taj skok u ljudskoj svesti, niti da se to nešto popravilo na kolektivnom planu, da bi moglo da se izrodi bolje društvo, bolja stranka da se pojavi, bolja neka grupacija koja će nešto da promeni. Kao što nisam verovao ni za Nestorovića, ni Mi glas iz naroda. I eto šta je bilo. Mislim, ne kažem da to nisu dobri ljudi, to su super ljudi koji su tu okupili. I super ideje. Super ideje. Ali ta nekako svest nije ipak još na tom nivou da tu stvarno neka se dobra iskrica pojavi i da se nešto... Znaš kako se kaže, Bog pomaže, ali kuće ne uteruje. Moraš i ti nešto da uradiš. Ti sad očekuješ da se nešto samo od sebe desi. Ti sad očekuješ, evo, mi ćemo da bojkutujemo, pa kad bude dobro vreme, onda ćemo... Ne, neću ja da bojkutujem. Pa ne, hoću da ti kažem, moraš nešto da pokreneš. Moraš nešto da se potrudiš da bi se nešto promenilo. Ma ja sam pokrenuo, bre, čoveče, ja sam ovde sa babama i dedama šetao 3 godine. Pa nisi ni ti bio sam, ja sam bio tamo. Ja sam bio tamo, ali promeniš metod. Ti vidiš da su se oni prilagodili tome, puste te da šetaš, da se izgubiš energiju, da se skloniš i nastave dalje. Ali ako se sećaš kad je bilo, da su studenti krenuli tamo kad je bilo, ako se sećaš nisu stigli ni do mosta, ovo je već, da nećemo da uvodimo, neće da gasimo studenjak, je li tako bilo? Znači nije baš tako da im je bilo sve jedno. Kad je bila korona, mislim, treba da se izađe, naravno, mislim, kad je bila korona, da u Srbiji nije, gledaj, u Hrvatskoj su tek godinu dana nakon Srbije mere ove sklonjene. Znači ovde su... I tekako pre i povukli maske i... Da. I s druge strane... I zapravo kretine ukinuli... Opet se vratimo. S druge strane, ako se sećaš kad su drugi put tele da uvode zaključavanje, pa smo otišli u Beograd, pa nije bilo zaključavanje. Pa, tako je, tako je. Znači, da ima efekta. Nisi izlazio od džabe. Pa, naravno. Ali svest neće da se promeni samo o sebe. Znači, evo to što ti sad radiš, i što ja i ti radimo, pričamo, pa čuju drugi ljudi. I do zapisali mi kaznu, sam dobio. Gde si dobio kaznu? Tamo? Što sam šetao van pešačkog prelaza po ulici. To je sve ništa, mislim. Ba, dobro. Nego, naravno da treba u određenom momentu, i to ne kažem ja, naravno da treba. Ali, ja... Sam previše se potrošio i ja gledam tu, baš razmišljam... Ti si na dobrom putu, ovo što ti radiš, to je fenomenalno. Pa eto, ja radim to kako radim, ne uključujem se u politiku i nemam namere da to za sada... Ja mislim da ti kao čovjek koji se bavim ovim, što se baviš, to je informisanje, i treba da budeš neutralan. Znači, ako dođe ovde Gliga, koji isto, ja nisam, ne znam... Ja nisam bio na jednoj stranci, ali glupo je da se ne baviš politikom ko se ona tobom bavi. Ti iz celog života sam bio preduzetnik, dobro, ajde, naš, pa trpiš jedno, drugo, treće, peto. Ali ti jednog trenutka kažeš, čekaj, brate mili, pa i ti si imao problem, ali tako? Da ti on retroaktivno odredi porez za ovaj freelancer, ali tako bilo? Pa gde to ima, bre? Pa gde to ima sad, znači... Sad ti kaže, znaš šta, ti si uradio to i to, tad po zakonu je bilo tako, ali nema veze, ja ti vraćam da taj zakon ne važi, nego važi ovaj novi zakon.
Mislim, to je toliko smešno, pa to nema nigde. I od 10 ljudi koji su bili ugroženi nego ja što sam, ja sam jedini izašao i jedini pozivao ljude i tako. Pa, ili recimo, dok sam bio... Kto ti je o toj svesti govori, mislim? Pomisli sad, evo, ja kao preduzetnik, znači, imao sam radnju, posle sam imao preduzeće. Znači, radnja Abak, ja 17-18 godina nikad nisam bio bolestan i razbolim se. Nešto sitno bilo tad, nisam tad bio oba. I sticam okolo, ja sam plaćao, ne znam, na 3-4 meseca platim doprinose za mene. Za radnik ide redovno, a mene, ne znam, takva je bila zakon. Na 6 meseci platiš jednom i gotovo. Ja odem kod lekara i on kaže, a, pa vama nije overena knjižica. Čekam, kažem, pa ja sam plaćao 17 godina, sad nije overena, overit ću je, ja moram da je overim. Ne, nije overena, ja kažem, dobro, odem privatno, završim i sledeći mesec odem, kažem, dobro, evo, ja sad sam, ja taj mesec nisam mogao da koristim zdravstvenu uslugu. Jel mogu ja da ne platim? A, kaže, ne možeš da ne platiš zdravstveno, mora da ga platiš. Znači, ti si morao da platiš ono što nisi imao pravo da koristiš. Ti kažeš, čekaj bre, ko je tu malo lud? Znači, i ti vidiš da se u stvari, ti se ne baviš politikom, ali ona se bavi tom. Ti vidiš da neki ljudi koji blage veze nemaju sa životom, odlučuju o tvom nekom životu i o životu tvoje dece i svih oko tebe. Pazi, zdravstveno osiguranje. Ima pravo nezaposleni, ima pravo deca, penzioneri, zapošljeni koji plaćaju doprinose, zaposleni tamo kao radnici, i samo preduzetnik, kako nije platio taj mesec, on nema pravo na zdravstveno osiguranje. Čak, a on je, znači, celog života može da bude na birovu, on ima na birovu pravo na zdravstveno osiguranje, ja nemam pravo na zdravstveno osiguranje taj mesec jer ga nisam platio. A opet kad prođe to, ja on mora da ga platim. To je zdrava logika, to nema veze ni sa pravima, ni sa mašinstvom, ni sa bilo čime. To je samo zdrava logika. I sad, gledaj ovo. Ako svi, ako da kažem, svi imaju, znači ti imaš ličnu kartu. I ti si državljanin Srbije. Pa šta će tebi zdravstvena knjižica? Pa svi imaju pravo na to. Svi imaju pravo na to. Pa onda ukineš zdravstvenu knjižicu, znaš ti koliko tu ima sila neke administracije koja tamo nešto radi, koja pravi trošak bez veze. Milion stvari možeš da ukineš i da kažeš, zašto ovo postoji? Zašto bi to tako radili? Primjer, evo sad recimo, autobusi u Nišu su duplo skuplji nego u Beogradu. Znači, autobuski saobraćaj u Nišu je duplo skuplji nego u Beogradu. A recimo, još 60. godina u Rimu, što isto možda se izvede. Znači, napravljeno u Rimu, svi koji su zapošljeni imaju, ne znam, nekih, kao ovde recimo 500 dinara ti se odbije od plate, i svi imaju pravo da koriste gradski prevoz. I ne plaćaju ništa. Zato što iz tog budžeta se plaća gradski prevoz. Znači, da li si ti zaposlen, nezaposlen, penzionerov, ono, a inoče tamo im penzioneri, ne znam, deca imaju pravo na neke bonuse ili, ne znam, gratis vožnje. I sad, automatski kažeš, pa dobro, ne trebaju ti karte, ne trebaju ti automati za karte, ne trebaju ti kontrolori, kondukter, ništa ti ne treba, treba ti vozač i ovo. Kaže, pa dobro, što mi ne bi to uradili? Primjer radi, to su u mnogim gradovima gde je to bilo izvodljivo uradili, gde su ljudi to hteli da uradi. A ne, sad mi imamo autobuse koji imaju beogradske registracije. Beogradske registracije, pa zamisli niške registracije saobraćajnog preduzeća u Beogradu. Pa bi bila revolucija. Znači sad osiguranje, sve to ide u Beograd, a ovde ne može da ostane te pare. Ne, ja bi ovde, na lokalu, neko bi trebao da kaže, pa vrate mi ili... Ovdje mora da se registruje ako hoće ovdje da vozi. Ne može tamo. Mora ta osiguranje i te pare da ostanu ovdje. Znate koliko ima normalnih rešenja koje ja evo pozivam ljude da svi koji imaju neko rešenje kažu ajde, dođite, dajte i da promenimo ono. Ne, vi čekate da vam neko dođe i da vam to neće. Pa, to je kao kad čekaš... Znaš, neko ti ukrao nešto i sad čekaš lopov da dođe ti vrati i da se sam zatvori i ide u zatvor. Mislim, tebi to logično? Nije. Neće to samo... Voda nikad neće uzbrdo da ide samo od sebe. Ona samo nizbrdo ide. Primjer rade, evo, Niš. Ja sam rođen i Nišlija, tu sam sve, ali ja ne pamtim. Mislim, rođen sam to vreme, ali kad su se pričali o tramvajima i to. Tramvaji su ukinuti, to je neka naša nostalgija.
onako kao mašinac bi rekao da je možda nelogično da ti sad opet uvedeš tramvaje. Ali što ne bi ako imamo tu nostalgiju, što ne bi bili trolejbusi? Što ne bi bili trolejbusi? Recimo, trolejbusi ne troše, ne zagađaju zato što troše struju. S druge strane, ne trebaju tišine, samo razvučeš one gore trole. Drugo, u slučaju da se desi neka saobraćajka, tramvaj, on, cela taj niz, znači, ne može da bez šina da prođe. Trolejbusi današnji može da se isključi sa trole, da obiđe 10 km, može da ide bez trole, pa da se opet takači na mrežu. Ne zagađuje ništa. I jedna lepa linija, recimo, od Novog Sela, pa sve do Niške Banje. Primjer, ali kao neko razmišljanje. Ali to ne mogu ja to da mogu da predložim. Možda da predložim neko nešto drugo. Ali svi mi zajedno moramo da imamo neke predloge, pa da se složimo, pa neka većina da odloči. Možda je pametnije neko bolje rešenje. Možda sam ja glupo slupio. Ali to su neka rešenja koja bi bila na lokalnom nivou, koja ne zavisi od nekog koja je lider, pa će sad, znaš, ti sad očekuješ neko je došao tu, pa će da ti učini. Kako je on došao? Koga poslao? Koga je izabrao? A s druge strane, i sam znaš, ako ne pojedeš, kao kaže, džak soli s nekim, ti ne znaš kakav je to. I sutra kad se oženiš, pa treba neko vreme da prođe da bi ti tačno video s kim si se oženio. A ti uzmeš i na osnovu toga što ti neko lepo priča, ti ga izabereš i očekuješ da ti bude sve potamno. Onda vidiš da je uradio ovo, uradio ono, sve neke naopake stvari. Mora na lokalu, zato što na lokalu mi svi znamo između sebe ko je ko i onda ne može da dođe do takvih stvari. To ja mislim da bi, ako se čisti riba, onda mora se čisti od repa. Jeste da smrdi od glave, a od repa se čisti. Znači, tako ide krnjuš, tako se iskida. I ja samo znam da kad sam prošli put bio na podcastu, gledali su me u Beogradu, u Novom Sadu, javili su se ljudi iz Beograda, Novog Sada, Obrenovca, Zaječara. I oni kaže, čekaj bre, pa to se i kod nas isto desilo. Sve ono što sam ja pričao, to se i kod njih desilo. Za mi grupu ide. A da, i mi ukapiramo da se to u stvari nije slučajno, nego to tako bilo s namjerom da se to uradi. I onda njih ni čak nije mrzalo, neko su došli u Niš, pa smo seli, popričali i sve smo skapirali da je to faktički odrađena priča. Prosto nevjerovatno da je neko dozgo hteo da nametne ljude da po lokalima budu određeni ljudi, nametnuti od ozgo i taj glas iz naroda nije trebao bude glas iz naroda, nego glas od ozgo. Onda o tom promjeni sistema pričalo se samo promjena sistema i ništa drugo. Evo, niko nije ovako nešto konkretno rekao da je on neko rešenje. Ali šta se desilo? Onda su svi tamo, po tim manjim mestima, a ima ih mnogo, ima preko 50 gradova koji hoće na lokalu da izađu i da se nikom ništa neko ne meša i da sutra ako budemo napravili neku priču na nekom republičkom nivou možemo da napravimo jednu ozbiljniju priču gde napraviti stranku od 50 gradova, svaki grad da skupi po 1000 potpisa, to je 50.000 potpisa. Po 1000, ne mora bude po 1000, nek bude po 200 potpisa. E, to je stranka. Ali koja stranka? Stranka koja se zasniva na poštovanju ljudi sa lokala, to jest naroda. I da to bude stvarno glas iz naroda. I to je ta ideja za koju su se svi okupili. Jedina dobra stvar što je uradio Nestorović i njegova kompanija, to je da je probudila to što ti pričaš svest. On je probudio tu svest, ko zna sa kojom namerom, ali to se okrenulo u jednom vrlo pozitivnom pravcu. I ja ti odgovorno tvrdim da će to biti vrlo interesantna kombinacija u narednom periodu. Zato sam i došao da ti kažem da to što ti radiš to je super, ali da definitivno dizanje svesti, to što ti radiš nije samo kod tebe, nego svi ljudi između sebe počinju to da razmišljaju jer je prvo loša situacija i neće biti uopšte ove godine da za iduću, ne znam uopšte šta će sve da bude. Jer sve se to opet tempira i vrti na planetarnom nivou, znaš i sam oko tih nekih izbora u Americi, gde su ti, nazovi globalisti ili ne znam
kako ih zovu, sekta bogataša ili kako već ko zove, i nekih drugih stvari. Sad neko kaže, to su nameštene priče. Pa dobro, ajde neke neko namešteno da u Kini, možda u Kini nešto tako namešteno, možda u Rusiji. Ali ja znam, u Rusiji su donešeni zakoni koji su po meni malo normalniji. Znači, zakon o porodici, znači zabranjene su gej parade, ja mislim, na 100 godina, ali tako beše? Pa onda dodeljuju se ljudima zemlje koji hoće ljudi na zemlju da žive. Ovde se oduzima zemlje, daje se migrantima. Da ne pominjemo šta može da bude kad ti imaš ovde 4, 5 ili 10 hiljada migranata koji u punoj snazi, bez porodica, dovoljno je samo da im daš naoružanje. Možda nam pravi lom. A da ne pričamo šta će da se desi po Evropi. To već otvoreno se priča da su tamo dovedeni zato što im treba im vojske. Neće Nemci da ratuju, neće Francuzi da ratuju, mislim, to stanovništvo. To su neke, ali mi treba se bavimo konkretno ovde našim, jer ako se čisti riba od repa, onda svaku svoju krljuš da reši. Svaku svoju krljuš i doći ćemo do glave i onda će da vidimo tačno šta smrdi u njoj. Hvala ti, Miroslave, na današnjem gostovanju i na tom vremenu. I hvala svim gledalcima koji su ostali sa nama do samog kraja emisije. Još jednom ću podsjetiti, imate dole u opisu, ostavit ću njegov Miroslav kontakt broj, ugašen mu je Viber, ali WhatsApp može. Ispod toga imate profile, društvene mreže, pa zapratite profu, Instagram, Facebook, Telegram, Viber grupa, sve su to dole mreže u opisu, a naravno i subscribe na Profa Podcast i Profa Podcast 2 YouTube kanale. Hvala još jednom, Miroslave, hvala svima, živi zdravi bili, vidimo se u jednoj od sledećih emisija. Možeš? Ja mislim da ćeš imaš preko 30.000. Pregleda? Pa. Hoćeš se kladiš? Ajde, evo, još ide još snimanje. Pa, dobro. Evo, kladimo se svi. Ajde, sve najbolje. Sve najbolje.